to. Najgledaniji, koliko ja znam, slovenski film je Kajmak i marmelada, tako? Da, Djurin film. Posle rata. Da, pa to. Gdje je najgledaniji? U Sloveniji, tako, jedan od ono najgledanijih. Bio je, to je sad drugi. Ma dobro, ali je bio jedan. Petelini zajtrk. Da. Gdje nastupa Severina? A, da, eto, vidiš, opet. Ne, to je, meni je fenomenalno, znači što, recimo, ljudi u Hrvatskoj slušaju Cecu. Znači, to smo juče pričali, čalo, kao, da. Ceca, ono, ja sam, pa znam, kako možeš da slušaš jebenu Cecu, ono, nekog, mislim, i u Srbiji slušaju Cecu. Onda vidim na YouTube-u, ne znam, Ceca, Sek Aleksić u Sloveniji, hit, ono, vidiš ljudi u diskoteci. Znaš, onda ti ukapiraš da je ista varijanta, znaš, ono što ja gledam, to su neki stand-up komičari koje ljudi da. Ne znaju, možda ni engleski pa neće ni da gledaju, znaš, ali to kursa čije gledaju, gledaju tako nešto da. Što je ono, jeftin humor neki. Da. E, i onda je meni negdje želja bila, pošto sam počeo s tim kao lep, lep sam početak imao sa tim, nikada izvini sa tim lutkama političarima, nije bio jeftin humor. Ajde da napravim nešto što će biti smešno ono mojoj ekipi, ono, a tu spadaju ljudi koji su i u Mariboru ili bilo gdje, znaš, kojima je smešno to što, znaš, negdje taj fazon, ono, da nije plitko, da ne mora da bude nešto što kažeš, dobro, to deca gledaj. Ti prihvaćaš slovenski jezik kao sredstvo za pričanje duhoviti priča, to si mislim. Da. Pa pazi, za to bi morao da ovladam veštinom slovenskog jezika. Ali i naši ljudi ne umeju dobro da pričaju srbo-hrvatski. Kad, ne znam, kad slušaju Cecu, svi plače, ne znaju zašto. Znaš, ono, stvarno, to moraš da vidiš. Ispod zavesti. Ceca je kraljica, majke. Znači, to je koja je veća, Ceca ili Brena za tebe? Za mene ni jedne, brate. Znači, i za mene najveći kralj, ono, ne znam, bio bi Johnny Štulić pre ili ne znam, Haustor ili daš neko ko je, prosto nisam iz te priče, ono ja, znaš, uvijek je bila ta podela na dizelaše i one koji nisu dizelaši, ono, prosto da. Jebi ga to, ne znam. Kad te pitam Rolling Stones ili Beatlesi? Da. Pa i jedni i drugi, to je ono pravo pitanje, znači Rolling Stonesi, zato što ono su teži, traju duže, luđi su, bio sam na koncertu i vidio sam da su ono... Pro Beatlesa nisam vidio. Beatlesa nisam vidio, ali imam... Ali sam gledao ono, sve moguće koncerte i... Da si vidio onog političara vašeg koji je rekao da je toliko... Pa, da. Da, načelnik Jagodine. Jagodina iz... on je ca. On je, znači, on ima bisera na YouTube-u, ima to za Beethovena, ko mene, meni bre svirali bre i Ceca i svi su mi svirali ovako u prostoriji manje od... Dva sa dva bre, svi osim Beethovena i Chopina, jer sam bio mnogo mali kad su oni svirali. Kaže novinarka, vi ste nešto pogrešili, kaže on, šta, pa koliko sam imao godina kad su oni svirali? I ide ovako, znaš, kao 1800 i neke kao kad... Gledali smo to svi, da. Ima ono za pedere, kad je rekao, kako nema pedere u Jagodini, to nije prirodno, niko ne, molim vas, pa kako? Pa ne radi nije, pa kažeš, dobro, šta biste, biste vi prebili sad neko? Pa ne bi, ali to nije prirodno, to nije normalno, razumiješ to? I onda je rekao, nema pedera, ja bi prvi znao da ima. I onda ja imam u mom stand-upu, pošto sam ih ubacio sve u kuću velikog brata, i onda on priča kako nema pedera u Jagodini, to nije prirodno, pokuši uzme dva dima, ma de, nema pedera u Jagodini, bre, ima njih šestorica, ne, pa znam, igramo brič četvrtkom kod ovoga jednoga, ne. Kod druži se s pederima, slušaju Eltona Johna, ne.